Zašto su turski muškarci bolji od srpskih? Ne znam da li je bio uticaj turskih serija da sve više žena želi da se uda za Turčina nego za Srbina. Znači konkretno što se tiče prilaženja, prvo, Turci prilaze, Srbi više ne prilaze. A i Turci muškarci su mnogo romantičniji. Srpski muškarci u zadnje vreme uopšte nemaju neki moral, niti zadrške. I Turci nekom malo više i poštuju žene, a sa druge strane opet i brinu o nekim manirima ispred ženskih osoba. Sve više srpskih muškaraca uopšte ne želi obavezu, a Turci sa druge strane su u fazonu na drugom sastanku da li želiš da se udaš za mene. Turci više poštuju porodične odnose i onako su više porodični i vole svoju decu i žele da im pruže sve u životu. Dok srpski muškarci vole svoju decu, ali ne na taj način da je porodica amin zauvek zajedno. Ovde majke požrtvovanije za svoju decu nego očevi. Što se tiče navika kupovine cveća, nakita i svih ostalih sitnica koje žene vole, definitivno su Turci bolji po tom pitanju. Pitanje je ovde novca nego pitanje želje i truda, tako da su po mom mišljenju oni bolji. Nije ni čudo što žene koje su udate za Turke ili Turkinje imaju mnogo nakita, dijamanata, zlata i tako dalje, jer oni uvek vole nešto da poklone. Ako ste ljubomorne, o tome ne morate da brinete previše, jer Turci uglavnom i dalje se druže samo sa muškarcima. Znači, kod njih nema muško-ženskih odnosa toliko, i sa te strane ste sigurne. Ako postoji jedina žena u njegovom životu, to ste vi, ali isto tako da očekujete i suprotno. To je da on bude ljubomoran prema vama i posesivan. Slatke muke. Ja pola od ovoga što sam nabrojala ne živim sa svojim suprugom jer je on totalno jedna mirna, normalna osoba, ali naravno da postoje toksični Turci i posesivni ljubomorni, tako da eto, ne mi posle bude da nisam rekla. Šta vi mislite? Šta je vama privlačnije i kakvi su Turci, a kakvi su naši muškarci i šta bi pre izabrale? Pišite u komentarima.